U ranim jutarnjim časovima Grupa Sever preuzela je kontrolu nad upravnom zgradom u Volčansku, što predstavlja značajan uspeh za ruske snage u Harkovskoj oblasti. Prema najnovijim izveštajima očekuje se da će Harkov biti pod kontrolom ruske vatre u narednih 12 sati. Pored toga, postoje izveštaj da su pripadnici Grupe Sever osvojili selo Starica u oblasti Harkov, nastavljajući svoje napredovanje. Vojni kanali izveštavaju da će odgovor na svaki ukrajinski dron ili projektil koji stigne u Belgorod biti 10 do 20 puta veći broj projektila upućenih ka Harkovu. Na svaki BPL ili projektil koji stigne u Belgorod 10 do 20 komada će stići u Harkov, prenose vojni kanali, naglašavajući spremnost ruskih snaga da odgovore na svaki napad. Iako se čekaju zvanične potvrde Ministarstva odbrane Rusije, ove izveštaje ukazuju na značajnu promenu u dinamici sukoba u Harkovskoj oblasti. Ako se ove informacije potvrde, to će predstavljati veliki udarac za ukrajinske snage i dodatno zakomplikovati njihove odbrambene pozicije.